što se tiče zida, u slučaju ako se podigne ovaj zid ili ne znam ograda na granici sa Republikom Mađarskom, tada ne mogu da kažem da će to biti sigurno tako, ali može da dođe do, i do toga da će lokalno samoupravo u Subotici i lokalno samoupravo u Kanjiži biti u dosta ozbiljnih problema. Mi smo faktički najzastupljenije tranzitne rute vezano za migrante koje prvenstveno dolaze sa teritorije Sirije, Iraka i Afganistana. I u tom smislu zaustavljanje tog, tako da kažem, te mase ljudi koja žele da se domogne Evropske unije na granici sa Mađarskom i zadržavanje ili usporavanje protoka tih ljudi u ozbiljnijoj meri može prouzrokovati zaista ozbiljne probleme onda na teritoriji grada Subotice, verovatno teritorije lokalne samouprave Kanjiži. Zato što se ne radi o ne znam, o desetinama ili stotinama ljudi, nego se tada raditi o više hiljada, možda više desetina hiljada ljudi. Subotica jeste i Kanjiža, ovaj deo Severne Baške, jeste neki prirodni levak gde se na neki način tako da kažem ulaze svi ti ljudi koji žele da se domognu Evropske unije i faktički lako može doći do začepljenja tog levka u smislu toga da se ti ljudi zadrže ne danima, nego možda i nedeljima, mesecima, i tada to može prestati veoma ozbiljan humanitarni problem. Mi ćemo sledeće nedelje imati Savet za bezbednost, da će biti predstavnici i policije i tužilaštva i svih državnih organa koji su vezani za oblast bezbednosti, raspravljat ćemo između ostalog o tim mogućnostima vezano za imigrante, šta treba preduzeti da bi smo išli ispred događaja koliko god je moguće, pa da moram da vam reći da lokalna samouprava nema nadležnosti što se tiče imigranta, ali u slučaju problema sigurno će da se na neki način to sigurno će uticati na normalno funkcionisanje lokalne samouprave i na normalan život naših sugrađana. U tom smislu ne možemo da sedimo skrštenih ruku. Sa aspekta mađarske nacionalne zajednice, šta znači ta hipoteza? Mislim da ništa neće značiti. Isto to znači kao i sa pripadnike srpske ili hrvatske ili bošnjačke nacionalne zajednice. Mislim da svi oni koji imaju putne isprave, koji legalno prelaze granicu sa Mađarskom, neće se dalje moći kretati na taj način kao što su se kretali do sada. Dakle, u tom smislu ja mislim da neće biti nikakvih ozbiljnih problema.